Dosta ljudi kada ima anoreksiju, to sam čitala po nekim istraživanjima, da izbegavaju socijalan život. Je li to tačno ili je to samo jedna od predrasuda koja, evo, iz Tanjinog primjera vidimo da je tačno? Ali koliko je takvih slučajeva? Jeste jako puno. Taj društveni i socijalni život se jako, jako smanjuje. Zapravo, to je vrlo kompleksna bolest, vrlo je suptilna, potkrada se i nekako je prisutna u svim sferama življenja. To su i porodične relacije, i društvene relacije, i izlazak u veća društva, u klubove, u diskoteke, sve ono što smo imali do pre godinu i po dana. Baš su to onako stvari koje dovode do, ajde da kažem tako, nekakvog gašenja života osobe, zaista. Imamo puno mladih ljudi koji onda sede u kući, sede u svojim sobama, usmereni su samo na sebe, bave se na to koliko kalorija su uneli ili nisu uneli i šta će se s time desiti, kako će se to odraziti. Tako da to zapravo i nosi jako veliku i bol i patnju, posebno taj trenutak kada prepoznaju da su nekako sami, bespomoćni, napušteni, čak i odbačeni na neki način. To nekada i nije u realnosti tako, ali kad se osoba povuče, doživi to tako. A koje vrste anoreksije postoje? Pošto kad kažemo anoreksija, to je samo, znamo da je neko mršav i to je to, ali istraživanje su pokazala da postoje više vrste anoreksije. Pa mi nekako delimo anoreksiju na neka dva podtipa. Jedan je taj restriktivni tip. To je tip anoreksije u kojoj osoba, pored toga što sebe izgladnjuje, iscrpljuje, ne unosi namirnice koje su joj potrebne za funkcionisanje tela, ona se puno i fizički troši. Tako da imamo osobe koje na to nejelo zapravo imaju jako neke teške, naporne treninge, to su trčanja, to su vožnje bicikle, to su sat vremena ujutru treninga, vrlo teškog, sat vremena uveče, tokom dana, također neka šetnja i slično. I imamo taj drugi purgativni tip, to je tip gde postoji period nejela, onda period prejedanja, i onda osoba kada se prejede počinje da se bavi time kako će da izbaci sve to što je pojela. Da li će to biti povraćanjem ili će korišćenjem diuretika, laksativa, nekih čak i lekova. A šta se dešava sa emocijama? Nekako ovo je sve ono što se dešava s polja. Mršavimo, izbacujemo hranu i to. A šta se čoveku dešava sa emocijama? Postajemo razdražljivi, izbegavamo. A šta je sa ostalim stvarima koje se dešavaju u nas? Da li smo mi onda nesrećeni zbog određenih stvari ili... Znate kako, ajde da kažem da naš emotivni život, naš psihički aspekt ličnosti, to naše duhovno biće zapravo živi u našem telu. I to je neodvojiva celina. Znači, ako mi iscrpljujemo, izgladnjujemo svoje telo, nama je i um, i emocije, i psihički status jako iscrpljen i gladan. Tako da te osobe jesu jako i nervozne, i usamljene, i dosta razdražljive, imaju problema sa nesanicom, imaju periode depresivnosti. Ja ne bih rekla da je to prava depresija, već epizode depresivnosti sa kojima se one jako teško nose. Znate, imamo jedan problem, pa drugi, pa treći, pa to je sad već onako jedan ceo komplet koji treba raspetljati i svakom se ponaosob pozabaviti. Tanja, šta se dešavalo tebi? Koje su emocije kod tebe preovladale u tom? Pa baš je ovako kako je Maja rekla. Ti si kao školski tip koji je imao. Pa zapravo nisam. Bilo je tu svakakvih perioda. I to bih negdje i voljela da istaknem da sada devojke i momci koji gledaju i kod njih je to prisutno, da se ne traže baš u svakom simptomu. Znači, ne moraju da imaju svaki simptom da bismo rekli da je njima pomoć potrebna. To je jako važno naglasiti. Pošto negde sam i ja bila takva da sam naravno želela da ne budem bolesna i onda bi pročitala, ne znam, laksativ i super, ja to ne koristim, pa mora biti da ja onda baš nemam toliki problem. Znači, to je jedno, a drugo da odgovorim na pitanje. Da. Počelo je tom nekom tugom, nervozom. Smenjivalo se sa periodima kada bih bila samo gladna i ne bi ništa drugo osjećala. Ajde sad da budem onako malo možda i
bez veze izraz, ali zamislite sad da vam se ide u WC. Znači, vi ćete samo na to da mislite. Prosto čovjek nije u stanju da se bavi nekim višim stvarima kada te primarne potrebe nisu zadovoljene. Tako da je bilo jako teško održavati bilo kakve kontakte sa ljudima. Ja sam imala tu sreću da stvarno imam puno podrške i puno ljubavi oko sebe i u tom trenutku, ali to nekako nije uspevalo da dopre do mene. A kako sad reaguješ kada si počela javno da pričaš o tome? Koliko ti se ljudi javlja i šta je to što te najčešće pitaju? Pa najčešće me pitaju baš to. Kažu svoj problem, iznesu to kako se hrane, kako izgledaju, koliko imaju kilograma. I onda na kraju sledi, ali verovatno to kao nije ništa strašno, ja čisto da proverim sa tobom. Otprilike tako. Da, to je ono što čega smo se dotakli. Ljudi odbijaju taj problem i ljudi to ne doživljavaju kao problem. Da, bar većina ne. I sad, mene zanima, da li anoreksija kreće samo odatle, ok, nisam zadovoljna svojim izgledom, sad ću ja da smršam, ili neke druge stvari mogu da se odraze? Da li, na primjer, porodični problem može da se odrazi na psihičko stanje neke osobe, da ona zbog toga ne uzima hranu i da je to dovede do anoreksije? Kako da ne? To se u kliničkoj praksi vrlo često dešava. Zapravo, kada se uđe u psihoterapijski proces i u proces lečenja, mi dođemo do nekih sadržaja koji su zapravo porodični. Vrlo često se dešava da su i te mlade devojke bile traumatizovane na nekom mlađem uzrastu, da je bilo nasilja nad njima, da je bilo nasilja između članova porodice, da je bilo puno konflikta. Dolazimo i do toga da su emocije tema o kojoj se ne priča, da vrlo često ne umeju da izraze svoje osjećanja i da se tako povlače, tako da tu zaista svega bude. A ovo malo pre što ste spomenuli, ta odbrana, ta negacija, ne, ja nemam nikakav problem, nije to ništa strašno, kao što sada dolaze kod Tanje i meni dolaze ponekad u ordinaciju, ali ja nemam problem, ja sjajno funkcionišem, imam fantastične rezultate, ima ono tamo ali, a to su zapravo ti mehanizmi odbrane naše koji se uključuju, a jeste, znači prvi mehanizam odbrane je ta negacija, to su ti otpori vrlo često i napad, odbrana, znači ja se branim, meni nije ništa. Tako da kada se prinudno dovedu mladi ljudi na lečenje, vrlo često to bude sa baš takvim stavom jednim. Ja neću, meni ne treba, vi ste svi ovakvi i onakvi. A koliko je teže raditi sa tim osobama? Da li vam se dešavalo možda kroz praksu da vam dođe neko ko neće da prizna problem, a roditelji su ga doveli nasilno? I kako se onda postupa sa tom osobom? Jako je teško raditi sa poremećajima ishrane. Zapravo, ja bih sad nekako napravila ponovo tu paralelu sa bolestima zavisnosti. Jako je teško raditi sa zavisnošću ukoliko sama osoba negde u nekom delu sebe nije prepoznala taj problem ili da zapravo neće da dopusti pomoć nekog trećeg lica. Dešava se da roditelji dovedu, da su to neke ucene, da su to nagovori. Ako odeš, dobit ćeš to ili nećeš dobiti to i neka uskraćivanja i tako dalje. I to onda ide zaista jako teško. Tako da mi zapravo onda gledamo da toj osobi nekako ostavimo kontakt, da olakšamo ceo taj prvi razgovor, da ima ideju da neki sledeći put, ukoliko ona sama poželi, zna gdje da se obrati, gdje da dođe, kod koga da počne. Majo, da li radite i sa roditeljima? Da. Roditelji su nekako neodvojivi u ovoj priči. Zato što ta porodična psihoterapija je zapravo značajna, kao i sam individualni rad sa osobom koja ima poremećaj ishrane. Tako da to nekako gledamo da radimo paralelno. Vrlo često se dešava da roditelji, neću sad ovo prosto da svaljujem na roditelje, roditelji rade to iz neke svoje dobre namere, dobre ideje, nisu ni svesni šta su uradili. Tako da i njima negdje treba pomoć. Radimo paralelno. Koliko je teško da roditelji prihvate negdje, ajde da kažemo, grešku? Slabije rečeno grešku.
Da, ja čak ne bih rekla da je to greška, ali je jako težak rad sa roditeljima, zato što su to već osobe koje su u nekim srednjim godinama, koje već, ajde da kažem, ne znam, 30, 40, 50 godina, u zavisnosti koliko roditelji imaju godina, svakodnevno funkcionišu na taj neki način. Njima je teško da prepoznaju šta je to što oni rade, posebno na nekom suptilnom nivou, kada se suoče sa time. Tako da su promene zaista onako sitni koraci, ali nekako može da se dođe do dobrog rezultata. Često se dešava, na primjer, roditelji, ok, ako uoče da dijete ne jede, onda ga stave za stoj, kao sad ćeš da ti jedeš, a ja ću da te gledam. Je li to greška, pošto se dešava da ta osoba stvarno ne može da jede? Da li je to neka greška koju roditelji prave ili mogu na taj način da pomognu? Pa ja bih rekla da sve što je pod prinudom, pod prisilom, pod nekim takvim teranjem, pod vređanjem, vrlo često se dešava da takve osobe dobiju i uvredljive komentare, da je to zaista onako nekako kontraproduktivno i da se takva osoba zapravo još više zatvara, još više diže taj svoj zid i više se povlače, ali uz neke razgovore. Ja bih sad tu nekako pre predložila da roditelji prvo potraže savet stručnog lica, pa da dobiju instrukcije na koji način da pređu tom svom detetu i da je to u stvari pravi pristup. Tanja, ti si prošla kroz ceo taj proces jer si onda odlučila da se baviš nutricionizmom ili si imala neku želju pre toga, pošto si mi rekla da si u stvari diplomirani pravnik. Da, da. I na kraju si završila i master medicine. Yes. Pa, bukvalno zbog toga što se meni dešavalo. Znači, ja sam tragala za nekom pomoći, sada da li ja nisam bila spremna za oporavak ili šta se tu dešavalo, to sad više nije ni važno. Ali, recimo, kada sam upisala za nutricionistu, ja sam tada već se bavila na neki način time. Znači, pisala sam planove tada za mršavljenje, samo to. Znači, za zdrave ljude. Bila sam ja kao, jeli, pravnik svesna da nemam dovoljno znanja da pišem planove za neke hronične bolesti i tome slično. I onda kao, opet kažem, pravnik, nije meni bilo u redu da ja to radim bez škole. I zbog toga sam ja to upisala. Znači, to je više škola, nije to sad, kažem, previše zahtevno bilo za mene. Više zbog te diplome sam upisala. Ali, ne znam, nemam odgovor. Tada sam i dalje bila bolesna. Znači, tada sam i dalje bila bolesna. Pomogla mi je hipnoterapija na kraju, znači od svega. Što je, da, za mene. Šta je hipnoterapija? Pa, to je da kažem jedan, ne mogu ni reći alternativni pravac, ali negde možda blisko psihoterapija ako bismo morali negde da ga smestimo. I jeste psihoterapijski proces sa uvođenjem u hipnozu. Sad. Opet pod instrukcijom hipnoterapeuta. Kao, kažem, neko ko je bio veoma striktno medicinski usmeren, znači bez tih nekih alternativa. Ja sam tada pronašla, sećam se, podatak da je u Švedskoj to zvaničan način baš lečenja poremećaja u ishrani. Ja sam rekla, ok, idem da probam. I meni je to pomoglo. Kako je izgledalo to? Moj oporavak? Pa to je trajalo duže od godinu dana tada, kad sam ja krenula. Za hipnoterapiju je, da kažem, karakteristično da daje nekako mnogo brže rezultate od ovih drugih tehnika. Međutim, eto, kod mene je to trajalo, boga mi, mislim, dobar vremenski period. Ali si išla jednom nedeljno? Ili kako je izgledalo? Pa, kako kad, da. I šta je to što je bitno u tom procesu? Da li ti oni govore kako treba da jedeš, šta treba da jedeš, šta se jede u tom procesu? Da li se tad želudac smanji, kako funkcioniš u organi, šta je bitno u tim trenucima? Pa ja sam tada imala već, kažem, dovoljno znanja da drugima pomažem, ali nisam to mogla sebi da učinim, baš zbog toga što ovo jesu psihičke bolesti. Znači, telo možemo da zalečimo, da, što se kaže, natovimo i da ono dobije neki kilogram, ali devojka će nakon toga, ako nije okej u glavi, nastaviti po starom, izgubit će ponovo kilažu i prosto nismo ništa uradili.
I to je ono kao zašto nije dovoljno da roditelj kaže ajde sedi i pojedi to sve. Znači, to nekako ide zajedno u paketu. Mora se raditi na svim frontovima. Da, to je zapravo jedan paket koji je multidisciplinarni, gde je i značaj interniste, endokrinologa zaista jako veliki, i psihijatra, psihoterapeuta, same porodice, naprosto osoba ne može sama da potpuno izađe iz te priče. Hipnoza je, ja je lično ne radim i nisam edukovana za to, ali znam da da jako dobre rezultate i kod bolesti zavisnosti i još mnogim nekim poremećajima. A ovaj deo oko smanjenja želuca, naše telo kada ne dobija hranu, ono prosto troši sebe, troši te svoje masnoće, naravno da troši i svoje mišićno tkivo. I sad mi ako pogledamo, mi smo napravljeni od masnoća i od mišićnog tkiva kada više ne može da se pojede, tako reći, s polja. Telo jede sopstvene organe, tako da dolazi do njihovog poremećaja u funkcionisanju, radu, do smanjenja mnogih organa, odnosno njihova funkcionalnost se narušava potpuno. Sad tu ima onaj neki još dublji sloj priča, to je taj endokrinološki, kada dolazi do poremećaja u lučenju hormona, kada osoba kada se izgladnjuje je u početku u jednom stalnom lučenju kortizola koji je hormon stresa, ono se zapravo čuva od stresnih situacija. Kada se potroši kortizol, kada više organizam ne može da ga napravi, onda dolazi do sledećeg koraka, to je adrenalin. Adrenalin služi da nas sačuva od neke opasnosti. Znate, vi sad nekako ste sebe, svoje telo ste izgladnili, potrošili ste svašta nešto iz njega, hormoni su se jako poremetili, imamo i poremećaj bolnih hormona, naravno neurotransmitera u mozgu, sve je poremećeno, sve je spušteno na neki minimum funkcije da bi zapravo telo moglo nekako u nekoj poluhibernaciji da funkcioniše. Tako da zaista su oštećenja neka i nepovratna jako velika.